Mieszki Profa, YouTube Video Production. Oče, kad malo pre rekao ste, kad se upražnjava ovaj molitva ili čita se psaltir, čisto onako, znači čisto se pročita, bez da se emotivno i iz srca poistoveti sa tim tekstom. Znači, u suštini, i ja mislim da i pamćenje kod čoveka radi na taj način što se čovek poistovećuje emotivno sa tekstom sa kojim čita. Znači, ukoliko se ne uključa emocije, ukoliko se ne uključi srce, džaba se čita ceo taj tekst. Tako, recimo, i molitva Oče naš, ukoliko se samo izgovori Oče naš koji si na besme, a uopšte se ne poveže čovek sa tim šta izgovara, kao i da nije izgovorio molitvu. Iako je on 20 puta u toku jednog dana izgovori. A ukoliko se poveže i pokuša da metaforički upije značenje te molitve, na primjer, Oče naš, znači to je naš Otac, naš Tvorac, koji si na nebesima, koji si svuda, oko nas, izvan nas, u nama. Znači, jel mogu da, čisto da vam kažem moju neku asocijaciju ove molitve Oče naš, pa me vi ispravite ako nešto ne shvatam na pravi način. Znači, Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, znači da se sveti ime Tvoje, Isus Hrist, Tvorac naš, put, istina i život, to je da se sveti ime Tvoje. Da dođe carstvo Tvoje i da bude volja Tvoja i na zemlji kao što i na nebu. Znači, i na zemlji, i u ovom materijalnom opipljivom svetu, kao što i na nebu. Znači, nebo je nešto, asocijacija na ono što ne možemo da dodiremo, što ne možemo da opipamo, na tim prostorom nema đavo vlast i nema nema moć, nema prisustvo. Da. Što je na nebu? Hleb naš nasušni daj nam danas. Hleb u smislu hleba koji jedemo, ali hleb u smislu tog nekog duhovnog razvitka. Telesni i duhovni hleb. Telesni hleb je hrana za telo. Duhovni je sve to pričešće, molitva i ispunjavanje zapovesti Bože, među njima je i post. A jel možemo isto to da shvatimo kao hleb naš nasušni, daj nam danas, kao pored hleba koji konzumiramo, jedemo, isto i razvitak koji nam daje ovaj život, razvitak u smislu da se ne besnimo, ne ljutimo i ne osuđujemo loše stvari, da se ne preterano i ne previše strasno oduševljavamo kada se dešavaju dobre stvari, nego da to ide samo na naš razvitak duševni, duhovni. To je baš ono kada daj nam danas. Znaš, ono kada daj nam danas, a ne daj nam iza sutra. Jer danas nam je potrebno, a pitanje su da li ćemo biti živi. Zato kaže daj nam danas. Znači, tu je pod hlebom, mislim samo baš što sam rekao, nego sve ono što hrani čoveka, ali hrani s blagoslovom Božim. Znači, blagodaću Božim. Ne samo baš, ako samo hleb, tu bude baš stalno posna voda. Ovaj drugi deo molitve nas i tekako obavezuje. Tako? Gde nam čitanje Oče naša u ovom drugom, i oprosti nam dugove naše. Kao što mi opraštamo. Kao što mi opraštamo dužnicima svoje. Znači, da bi nas se oprostilo, moramo mi da oprostimo svima. Moramo, da ne imam jedan lični primjer, baš oko to praštanja. I ovaj treći da je najzanimljiviji, podsjetite me da vas isto iza njega. Kao što opraštamo dužnicima svoje. Znači, ja se jedno osnovu sam bio bespotrebno zamjerili. Je to bilo bespotrebno, naglašavam, ali ja nisam hteo da isterujem to na čistinu, nikako, jer bi tu osobu jako razgnjevio. Pogotovo ja kad govorim o monaštvu, ja monaštvu jako cenim, jako poštujem, jer to nisam, ali to je isto veliki presedan kod čoveka u životu, da bude monak ili monakinja. Kakav god daje, njega će spasti ta ljubav koju je imao trenutno, kada je i koju život ima.
ja se nikad, sad idem u manastir Služivić 40 godina, nikad se nisam odomaćio u tom manastiru. Kao što ti prvi put i drugi put odeš, ali tako i ja. Znači, nigdje svoje mesto, ne, to je moja stolica, ili to je moj to, taj kutak. Kutak je moj sveti presto i oltar. I žrtveni, hvala Bogu, i Maci Bože. E, nikad se nisam njima tamo, što bi naš narod rekao, popovao, mudrovao. To je njihov svet i ja se u taj svet ne mešam. Što, nažalost, ponekad se monasi mešaju bračni svet, da baš na ovom primjeru, da nekada nikola je o tome govorio. E, ali kad se oprosti nekome, izjednačite ga sa svojom decom, onda se mnogo lepo osjeti. Kao kad čovjek ima gušenje, astmu, ona ga guši. Ali kad se oslobodi, on kada je sam svet njegov. Yes. Jer čovjek kad se isprazni, kad nema u sebi mržnju, to je korisno za mene. Ja ako tebe mrzim, ja sam u opasnosti, ne ti. Kad se čovjek oslobodi, no, jer zmija nosi otrov, ali nju je, to je priroda, Bog dao, a ona možda nosi, i njoj taj otrov ne smeta. A kad ja nosim otrov, taj otrov prvo smeta meni. Ako se izlije, kao kad se žuč izlije, ili kad nešto prsne u organizmu, dođe do trovanja, do sepsa. Jer tako i kad čovjek je ispunjen zlobom, pakošću, to je po njega opasno. Onaj koji nosi vatru, on možda se izgori. Dok je odnese da nekome drugome da. I zato je tu itekako Gospod stalno nas poziva na praštanje. Praštanje je korisno prvo za mene, pa posle za onoga ko me oprašta. Uvijek mora čovjek da polazi od sebe. Od sebe. Ne, recimo, navodim jedan primjer kod ime, kod je duhovnik tražio da Karođe sa dva zamerila, pa da ode ovaj da potraži oproštaj. I on je na kraju izvršio poslušnost, formalno, i otišao da potraži oproštaj. Usput je mislio što je mislio, kad je došao kod ovoga da zatraži oproštaj, kad te umlati, da nije pobegao, umlatio bi ga što bi našao. I onda kaže duhovniku, šta mi ono uradi, kaže da moram umlati. Jeste, kaže, a si usput mislio, nisam ja kriv, on je kriv. Poslušaj duhovniku, on je kriv. I zato što se nisi kajao i tražio oproštaj i u srcu svome, zato Bog dopustio da vas treba da to umlati. Nego, kaže, u srcu shvati da si ti kriv i da zaista tražiš od njega oproštaj, vidit ćeš, on će postupi s tobom evanđelski, to će Bog da učini. Tako i bilo. E, mi govorimo, i ta borba, recimo, ja navodim stalno prijatelj, znaju koji slušaju moje propovede, ja imam s kim mogu čovjekom, kao jedne porodice, najrođeni. I ima s kim ne mogu, taj nije kriv. Ja sam kriv što ne mogu. Ja se onda trudim iz petnih žila, mnogo više se potrošim, zato što prema njemu imam nedostatak ljubavi i taj nedostatak ljubavi meni smeta, ne tome. Zato čovjek tu itekako mora se trudi. Se ja trudim da prihvatim ne samo koje ja hoću, i one koje mi Bog šalje. Da bi se potrudim. Ja jeste, kada se ja to pitan, ja u slobodno vreme itekako se družim s onima koji mi odgovaraju, koji mi onako oduševljavaju, to što znam, ali službeno, mada sam ja života svoje deci u pižamama i u sakovu, ili ja sam sveštenik i kad spavam, i sveštenik sam i kad sam u mantiji, i kad sam u odeždi, znači uvijek sam sveštenik, ja se trudim da to bude uvijek tako, ali govorim, ima, ja nekome odgovaram, a nekome ne odgovara. Neko mi odgovara, ili leži mi na srcu, a neko mi ne odgovara. Ja ne smem da zloupotrebim to. I svako od nas. Jer i moje dete nekom neće odgovarati. Znači, on treba da postupi onako. Ako ja postupim prema onome ko mi nešto ne odgovara, onda sam zadužio Boga i
celu Božju tvorevinu, da i neko postupi s mojim detom, onaj, evanđelski, hrišćanski, ljudski, jako mu ono ne odgovara kao dete. Tako da tu mi često puta mislimo, ne možda kažemo tuđa deca. Oče naš, što si rekao. Ne kaže, oče moj. Oče naš. Uzimam ovaj, u obzir da je on otac sviju. Ovaj, ne samo moj ili tvoj, ili njegov. Navodim primjer to što mi je jedan govorio o... Ja nisam predstavljen toga da su Srbi najstariji narod, svi su narodi stari, i svi su narodi potiče od Adama, Bog zna zašto to se tako uradio, ili zašto mi graničimo sa ovim narodom ili sa onim narodom, ili zašto graniče drugi narod sa drugim narodima. To je Bog tako odesio da mi jedni drugima budemo na spasenje. Ako budemo umeli, blago svima nama. Ako ne budemo umeli, teško svima nama. I onima s kojima smo dobro i onima s kojima smo loše. Da, taj oproštaj, ljudi obično krenu od toga, ali on je uradio nešto loše, ali on je uradio nešto nepravedno. Iako si ti u pravu da je on uradio nešto loše ili nepravedno, tebi, Bog je to dopustio i na tebi je da sad pokažeš svoju pa ovako, veličinu, da oprostiš i da sve to čak možda i pomoliš za njega. Ne ovako. Svi mi brinemo koji su nama neprijatelji. To nije uopšte bitno koji je meni neprijatelj. Bitno je za mene kome sam ja neprijatelj. To će mene da upropasti. A ne ako mi je neko drugi neprijatelj. Ako mi je neko drugi neprijatelj, mora da razmišljam zašto sam ja od njega stvorio neprijatelja. Te kako mora samo da razmišljam? Apostol Pavle, zato i kaže, ja sam nezonošćen, mi je apostol, on je crkvu Božju. Kad bi brinuo ja, kome sam ja neprijatelj, bilo bi blago mene, blago mojim predcima, blago mojim potomcima. I ona i taj... Da ne mislim zlo nikome, da ne šaljem negativne misli nikome. Recimo, često puta mi ispovedamo, ogovarao sam. Možemo mi da komentarišemo nekome, ali ako on nema posljedice od tog našem komentaru, mlatili smo praznu slavu. Ali ako taj čovjek zapišti od nas zbog toga, moramo, i tekako se izvinjavamo i Bogu i njemu. Jer kako je bitno da nikoga ne zapišti, u smislu da ne zakuka, da cvili. Naš narod kaže slomi vrat, on je vratolomnik, mislim to znam. Tu ta relacija čovjek, moja je vera onakva kakva sam ja prema ljudima, što stoji tamo kad Gospod govori o strašnom sudu. Tamo navodi, suđenje bit će zbog neljudskosti, a nagrađenje bit će zbog ljudskosti. To je, mislim, znaš, Sveti Patrijarh Pavle je rekao, budimo ljudi. Ili što je rekao jedan primjer, ima onaj musliman, ima u Kvadraturi kruga, pa kad su mu Srbi spalili majku i njegove rođake sve, i kad je trebao da se osveti nekom selu, da se ubije 300 Srbina, domaćina, on to nije hteo da uradi. Niko pod cenu života. Čak kad su hteli da pošalju drugog oficira muslimanskog da to uradi u tom selu, on nije dozvolio. I kad ga pita, naš onaj voditelj, kaže, meni je majka rekla, majka govori, to je to vera Hristova i među nedabošćima. Rekla, kad ti se pruži prilika da budeš nečovjek, bit će veliko da tad budeš čovjek. I ja sam ispunio majkin savjet i majkino vaspitanje, meni se pružila prilika da se osvetim, nisam to htio da radim, jer to bi majku svoju žalostio. To je ta živa vera i gde je korisna po ostalo čovečanstvo. Gde nam Gospod i u našem vremenu iznosi svetle primere ne iz
crkve, nego iz, iz, kao što je Gospod spremao sve, celo čovečanstvo za dolazak svoj, tako i dan danas imate evanđelske te iskre i među ljudima van crkve. I završetak molitve Oče naš, i ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Jel to znači ne uvedi nas u iskušenje? Dopusti, ne dopusti iskušenje. Aha, ne, znači, Gospod, Gospod ne kuša čovjeka. Ne uvedi nas u iskušenje. Da, Gospod ne kuša čovjeka, đavo kuša, on se zove kušač. Ovo, i ne dopusti da padnemo u iskušenje, da padnemo u tu dilemu da li ćemo se opredeliti za dobro i ćemo gledati. Ono što si pitao, ima najnoviji misionar. Baš tumačenje Oče naša od Svetog Jovana za to iz toga. Dobro je bilo posljednji broj za januar i februar. Tu što ima i dobar primjer u tumačenju Oče naša, ima i primjer ona Kolanđanka što je prešla u pravoslavlje i što je u Rusiju, kako bi trebao lekar s pacijentom da postupa. Kako bi trebao čovjek s bolesnikom da postupa. Tako lep primjer. Zato je dobro čitati sve te knjige, pogotovo kad čovjek u nekim situacijama lošim, primjegnuti neke svete knjige, imati svetu knjigu kod sebe. Sveto pismo na prvo mjesto, svaka krštena duša bi trebala imati svoje sveto pismo. Znači, ne samo jedno sveto pismo, nego svaki čovjek mora imati svoje sveto pismo. Prolog, rasuđivanje, ako ima sveti vladika, neko pravite pouke, i molitvenik. Bez te tri knjige, hrišćan ne bi smela da bude u, se zove hrišćan, to nema u svoje. I kad ima neku pobožnu knjigu, znači dušekorisnu knjigu, sveto otačku, isto je kao da ima, kako kaže, to je ništa što govori svoje, ima sveti otaca, kao da imamo mošti toga svetitelja u svojoj kući. O tome imati dobru knjigu. I dobra knjiga je tekako najbolji prijatelj čoveku. Kaže tamo kad je neko pisao štetnu knjigu i dospeo pakla. Ali samo zato što ljudi koji su čitali tu knjigu, oni se tom knjigom trovali. Kad god je neko pročitao tu knjigu, po njoj postupio, imao veće muke u paklu. A drugi grešnik, za koga je smatrao u paklu da je veći grešnik, ne baš što je napisao takvu knjigu, kaže, po Bogu, pita se, pa kaže, ovaj veći grešnik od mene, on nema te muke u paklu kao ja. Da, ali on to je samo, lični, samo sebe otrovao i dospio paklu. A ti i dalje truješ tom knjigom ljudi. Tako, kao čovjek treba da vodi računa, kakav trag ostavljamo ovde, na ovoj planeti. A šta mislite, recimo, ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Izbavi nas od prekomerne požude i strasti naših i od svih nepotrebnih emocija, želja i strahova. Znači, mi nismo roboti, mi imamo i strasti, znači, Bog nam je dao zube da jedemo, znači imamo strasti, imamo polne organe da se razmnožavamo. Znači, ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Znači, od nepotrebnih, od prekomernih požuda, strasti, emocija. Od zloga, to se misli baš na samog klevetnika, đavola. Da njega, recimo, mi teramo, kad imamo loše misli, tom umnom molitvom, misli, ne Bože pomili mene grešnoga, predstavljajte se, spasi me, sveti Oče Nikolaj, moli Boga za mene grešnoga, koji je današnji svetitelj, koji je sutrašnji svetitelj, ili čije ime nosimo svetitelja, ili koju krsnu slavu slavimo. Tako se molimo, ovlašćujemo i Boga, i njego, jer sve što se dešava kod svetitelja, to Bog proslavlja te svetitelje. To Bog, to sektaši ne razumeju, zato što nemaju duha u sebi i budrosti, ne čini sveti Roman čuda, ne čini sveti Zosim čuda, sveti Vasilije Ostroški. Čini Bog kroz tu decu svoju, koja su slavila njega na zemlji i koja on i sad proslavlja. I zato mi lepo kažemo, idemo kod svetog Romana, idemo kod svetog Vasilija Ostroškog, kod svetog Prohora Pčinjskog, svetog Joanike Adeviškova, Petra Hoškova i tako da ne nabrajam sve te Božje ugodnike. Ili, sveti Vasilije Ostroški,
on je posebno bacio akcent na Niš, ovaj, i voli Niš. Prvo dete kad je upalo kod nas u Brno, zajedno sa Svetim Nikolajem pomogao da dete se ne pogine i ne ovaj, postrada u bunaru 15 metra zbog. Kad su ovaj, nemilosrdni divlji zapad, jer divlje se ponaša, ko se divlje ponaša, koji pada u afekat i afekat je zbog greha. Nazvao ovaj, svoj greh, svoju agresiju, milosrdni anđel. Ko je to anđel? Ovaj, toliko svet pobijen i kriv ni dužan, ako je kriv poličar, njega tražiš, biješ nevin narod ovam. Gdje je Sveti Vasilije Ostroški, Bog je hteo preko Svetog Vasilije Ostroška da zaštiti Duvanište. I Niš, kao što se Popovo polje, dakle Sveti Vasilije Ostroški, kao što se Dikšić raduje Svetom Vasilije Ostroškom i Bogu, tako i Niš rame uz rame s njima, jer je Sveti Vasilije Ostroški bacio akcenat na Niš. On je izabrao, Bog i on su izabrali Niš. Tako. Hvala Bogu. Završite ovo da... Aha. Oče, hvala puno na ovom intervju. Bože zdravlje, ponovit ćemo i opet. Meni, ako je duša, koristuj. Meni mnogo znači ovaj razgovor, uvek svaki razgovor sa vama, a i sada. Znači, bukvalno ja sam se osjećao kao da samo nas dvojica pričamo. I eventualno možda je tu neki treći ovaj slušalac ili sagovornik. Ali osjećao sam se prirodno. Kad dobro činimo, to ne činimo se samo ja dobro i ti, nego tu Bog učestvuje. Kad zlo činimo, ili kad idem u krađu, da idem ja sam u krađu, i đavo ide sa mnom. Kad činim zlo, i đavo je sa mnom. Znači, da bi, kao i misao loša, oteramo i đavola samo Isusovom molitvom i prestavljice spasio. Tako je ovo, da je Bože da bude nekome od koristi i na pomoć kako bi čuo sebe od sebe i sačuvao sebe od sebe radi sebe. Slava Bogu. Slava Bogu, daj Bože.